Duboko snegu češće ćete videti trah divljih životinja nego ljudi. Svako minuto donosi vode po 2-3 puta. Vlađe češće koja je ostala sama u ovoj korinčini. Sve za prijene. Ja ne znam da li takvog deteta ima u nekoliko sela. U našem selu tako da je babu i dedu je vodila lekaru. I babu i dedu je vodila lekaru. I babu koliko sam ja to vidio.